On je poznat kao slikar našoj inostranoj javnosti, pre svega je poznat kao slikar zavidne međunarodne reputacije, a od januara sledeće godine, ako se ne varam, biće i zvanično uvršćen u Oxford enciklopediju. Sada govorimo o njegovoj novoj knjizi, Miša Mihajlo Kravcev u Grand magazinu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala. Kako ste? Sjajno. Sjajno, vrlo kratko i jasno. Ja sam uvek sjajno. Evo sada kada govorimo o vašoj, je li od januara iduće godine? Od januara, da, 2023. sam u Oxfordu, evo sad smo zvaničili baš taj tekst, autorizaciju i to. To je to, a knjiga, o knjizi ćemo da pričamo. Ono što je isto interesantno, ja sam sad dobio, nisam bio na dodali nagradu u Vatikanu u svečanoj sali, jednu veoma značajnu međunarodnu nagradu slikarsku, Đotovu nagradu. Dobio sam prošle nedelje, ali nisam otputao u Vatikan iz više tehničkih razloga, pre svega što sam sad u kampanji za knjigu. Ali to je jedna vrlo značajna nagrada koja čim je u Vatikanu u svečanoj sali. Mislim, malo mi je suludo da pitam šta za vas predstavlja, ali hajde malo da približimo široj javnosti šta to predstavlja i za Srbiju, ne samo za vas. To je jako značajna nagrada. Ja sam za Srbiju jako davno uradio dosta, ali to za mene znači sad ulazim u neki Rolls Royce kategoriju. Slikar koga otkupljuju već muzeji, ono to naravno podiže cenu, mada sam ja to ima i ovako kako treba. A ja nisam tipičan slikar, ja sam slikar i književnik sa mnogo publike i sa savremenstva, što se toga tiče. Kada govorimo šta nudi pisana reč, a šta nudi platno, kako iscrtavanje ili pisanje, verujem da te dve stvari su potpuno neraskidive i nerazvojive vama. Nama jesu. Meni su slične. Da. Žao mi što nisam književno postigao onu reputaciju koju sam postigao slikarski, pokušat ću, ima načina. Ovaj roman Hram Beli konja je brat blizanac sa onim prošlim romanom sa pričom o harfi. Vidim na korici moje knjige, moj izdavač Saša Šorbratović je stavio napis od autora bestsellera Priča o harfi. Međutim, Priča o harfi izašla u maju. Tako da još uvek nije razmaknulo krilima koliko tebe vidim da se čita. Vidim da sam već u drugom izdanju, to je ono što je jako bitno. Priču o harfi ja ne mogu da prepričam da se razume, to molim gledalce da pročitaju i ja garantujem da će im se dopati. Hram Belih konja je nešto drugo. Hram Belih konja je jedna akcija u maniru najbržih akcionih filmova. Droga, nasilje, seks, emocije, mnogo toga. Kraj jedne civilizacije i početak druge. Ono što su izdavači napisali da je to knjiga koja se veoma brzo čita, ali se veoma teško zaboravlja. I negde ja moram da se složim sa tim. Pa možemo da kažemo da je to sve ovo što mi danas živimo, je li tako? Pa ovde se radi propast jedne civilizacije, odmah nastanku druge, ali svaki put kad se ta civilizacija menja, to je sada... Pa o tome i ja pričam u knjizi, upravo o tome. I svaka, što bi Miša rekao, svaka slučajnost sa današnjicom je slučajno. Da li nekad da kažu, mnogo se bolje prodavao seks, sada je to vreme prošlo, sada je doba užasa. Da li se slažete sa tim? Pa pitanje šta je užas kada smo oguglali na sve do sad. Znači, zaista je pitanje šta je sad. Ja sam dovoljno zanatski potkovan da sam stao na nekoj granici u opisu. Znate, kad sam bio mali, ja sam volao da gledam filmove sa golim ženama. I bili su filmi gde je to u funkciji filma i bile to kada to nema blage veze sa funkcijom filma. A sad ja sam uspeo da sve to što imam ovde bude u funkciji knjige. Bar se ja nadam da jesu, neka me čitaoci odgovorili do sada kažu da jesu. Želim i vaše mišljenje. Da, nažalost nisam stigla da pročitam knjigu, svakako ću učiniti. Promocija je bila pre nekoliko dana, niste ni imali. Da, pa nisam mogla ni da imam sad prvi put. U Ruskom caru je bila promocija i to je bilo to. Ajde kada govorimo malo i o slikarstvu i gde smo mi? Mi imamo divne slikare. Mi imamo možda jedno najbolji slikar u svetu. Ali to se toliko slabo govori. Bar u nekim medijima koji su zaista gledani, čitani. Sanja, ovo je sjajno pitanje. Ja sam imao izložbe i po klubovima koji su bili u trendu i tako dalje. Ja nikad nisam ulazio oni ćorsokak kulture koji izigrava neku elitu i otišli u samo sebi ćorsokak i napravila sam ubistvo. Ja to nikad nisam volao. Bila je kultna urednica politike Mira Živković 80-ih na 90-ih. Ona je meni zamerala da ja idem u estradu. Ja sam joj govorio, Mira, ovo je samoubistvo što vi radite. Ne, ali slikari moraju biti elitisti. Ja nisam elitista. Ja sam estrada, ja živim od prodaje slike, ja volim da svi gledaju moje slike i mi svi to želimo. Veoma prosto. Znači, sami umetnici su krivi. Što izigravaju ne znam nije šta. Da, ali to mi je negde i okej. Naravno. Ali mi je ta elitizacija svega i svačega i raznih života ljudi koji
onako zamagljenih mozgova, onda mi je mnogo strašnije. Ovo mi je potpuno Zamagljeni elita mozak- ste vi, mislim. Da vam kažem, ja možda jesam, možda nisam, ali zamagljeni mozgovi ne mogu ništa uraditi. Nekad davno se govorilo da ako neko sportista ne može biti pametan. Apsolutno nemoguće. Šampion mora imati mozak. Da. Niko bez mozga ne može ništa učiniti. Ja sam ceo život skidao kapu svakome ko nešto učini. I svaki uspeh je za poštovanje. Veoma je lako pljuvati i govoriti ovo i ono. Onda kada su 80-ti počeli da pljuju, ne znam, 90-ih vreme se premenilo, pa uradi nešto po tome. Radi nešto, zašto sediš i gunđaš. Ali pustimo sad tu priču, ja bih pričao nešto lepše. Ajde. Ko su ovi beli konji? Hram Beli konj je naslov koji sam ja imao dugo godinu u glavi. To je jedan hram, to je postao kao čovečanstvo jedno jako stara. Šta je konj u stvari? Konj je jedna divna životinja, on je dar Boga postavljen na ljudima. Bog postoje nekada nije bio Bog mora, nego je bio Bog šume. I to je staro predanje koje je kasnije došlo u staru Grčku. Ja sam iz toga uronio u ono vreme kada su posle toga bile repate bahantkinje, orgije sa zmijama i tako dalje. Šta je konj? Konj ima muška prsa i ženske sapi. Ja to znam kao slikar. On je jedina životinja koja nema bičoliki rep, kao što ima sve druge životinje. Njemu kosa raste iz repića. On ima dva naglašena pola. Ja znam kad slikam, kad mu naglasim prsa, on je konj. Kad mu naglasim sapi, on je ženka, on je kobila. I konj je biće koje nas podsjeća da mi nosimo dva pola u sebi, da smo i ja i vi sami polovina bića. Mi svi moramo biti spojeni da bismo bili jedno biće u oba pola, kao što je zemlja magnetima spojena, kao što je model prirode, kao što je sve čitao iz prirode. Ja imam tu u knjizi, imam kako nastaju religije. Tu se jedan junak pita, uvijek sam se pitao kako nastaju običaji, tradicije i religije. Postoji religija koja se čita iz prirode i ona je tačna. I postoje besramne laži koje su nametnute ljudima, koje nemaju nikakvu vezu sa logikom. Evo, vi religiju ili zakon prirode možete vidjeti, recimo, koreni i grana drveta je isto što i materice i ovo ostane. Znači, apsolutno se sve može vidjeti. Znači, sistem drveta života, sistem svega je već naslikan u prirodi, u našem telu i tako dalje. Dobro. I mi jednostavno možemo sve pročitati iz prirode, u prirodi sve piše. Od boje do oblika i preko svega. Hram Beli konj je hram jednog starog vremena kada su ljudi živjeli normalno, kada su to imali u sebi. Znači, i mene i vas. Ne mora niko učiti šta je vera. Vera je osjećaj za prirodu. Religija je nešto što je nekad neko nametnuo ili uspostavio. Ono što je vera, to je ono što mi već imamo u sebi. I što ne mora da nas uči niko da li smo radili dobro ili nismo, jer mi jako dobro znamo po osjećaju. Pa ne znamo. Pa znamo da li smo zadovoljni ili nismo, da li nas grize savest ili ne. Jel me razumete? Da li znamo na tom površnom nivou, ali tu je sad tema vrlo široka. Pa može biti i dublje, naravno, ali mi svi znamo otprilike u kom smeru idemo. Ljudi koji su krenuli u zlo, oni znaju da su krenuli u zlo. Tome cele, jednostavno nije Mislim, nadam se da znaju. Uglavnom znaju. Uglavnom znaju. Pretežno priroda je nešto što dominira na vašim slikama. Pa dobro, ja više idem na tu simboliku. Ja malo ni podaštam u vreme kompjutera i fotoaparata i telefona. Zaista dvorski slikar nije botalo sve ovdje. Sigurno mogu da nacrtam, da će to telefon raditi mnogo brže i mnogo lakše. Znači, moje da ja ubacim duhu to tako da vi kad imate moju sliku, bolje zarađujete, budete raspoloženi, imate lepšu atmosferu u kući, to je moj zadatak. I slika zato služi što se toga tiče. Kada pišem isto tako, ne volim što bi ja rekao, prosto mi na izrazu, ja ne volim da masturbiram po ljudima, sve što radim uvijek u dobrom raspoloženju. I knjige radim isto tako da ljudima namete mnogo toga, zato ih je teško opisati, jer oni imaju svoju boju kao svaki dobar film, imaju svoju aromu, ideju, atmosferu. A to se rečim jednostavno se mora pročitati. Koliko je ono jedno klasično pitanje, sigurno, ali hajde, zanima me kako je vaše iskustvo, koliko dugo treba da se izradi i naslika zapravo jedna slika, koja je najduži bio proces i vama možda najmučniji i iz kog razloga? Ja nemam mučni proces u slikanju. U momentu kad se budem mučio da slikam, ja ću prestati da slikam. A nemate one trenutke da vam je možda nešto teško? Bio jedan trenutak kada sam prestao da slikam, to je bilo 90. i neki, jedan trenutak na 2 godine, jer sam shvatio da tada nemam dovoljno municije, da je kamen koji sam bacio u vodu nije podigao dovoljan talasić. I mene to malo razočaralo. Jedno sam se ja samo povukao, da mi jedan poziv iz Švedske vratio veoma brzo. Posle 2 godine sve je bilo kao što je bilo i pre toga. Jednostavno mi sve što radimo. Da li vi želite da radite nešto, ali znate da neće biti uspeh. Mene ne interesuje da idem na olimpijadu da je bio 68. Zaista me ne interesuje. I svako ko kaže da je važno učestvovati, taj laže. Ima smisla, ima smisla. Naravno. Od čega se bolje živi? Kako je vaše iskustvo? Od knjige ili od slike?
Trenutno se mnogo bolje živi od slika. Znači, ja sam zaista živio udobno sve vreme. To je, svi koji me znaju, to znaju. I spadam u retke slikare koji su mogli da žive udobno od svojih slika. To znači da su imali malo i sreće. A opet sreće nije slučaj. Znači, Nije ništa slučajno, da? Da se mora nacentrirati nešto u sebi pre toga. A od knjiga se nadam da ću moći živjeti možda i još bolje, ali za to je potrebno stepenik ili dva. Na sajmu vaša knjiga da li se nalazi? Da. Da. Na sajmu se nalaze 4 moje knjige, 2 u izdanju Derete, 2 u izdanju Bluma. Kod Bluma su priče o harfi, hram belih konja, u Dereti ona moj čuveni, on Proleće jednoglava i veoma raznosač ideja. Proleće jednoglava sam napisao za 1,5 noći. Ozbiljno? Da, kad sam bio mali, kad sam imao 19 godina. Hram belih konja urađen, napisan je za otprilike mesec i nešto. Priča o harfi pisana mnogo godina, ali sa pauzama. Što sam sve vreme imao tačan redosled i siža u glavi. To je to. Znači, Uvek mi je taj život slikara, pisaca zanimljiv i uvek onako kao iz nekakvih filmova. Ja sve to nekako vizualizujem kako sad to izgleda, vaše biće, stanje. Ali dobro, ima tu dosta možda mistifikacije. Ne. Nema? Ali pazite, mistifikacija, odlično je rečeno. Čak i nehotica, ali podsvesno jako tačno rečeno. Mistifikacija znači okrilaćenje. Na starom jeziku misti su krila. Znači, u prevodu, ja nemam minut radnog staža. Ja nikad nisam radio ni za koga, ja sam uvijek bio slobodan, uvijek sam ja birao šta ću da radim, kako ću da radim. Ja nikad nisam volao da nemam za leba i da natežem kraj se krem. Uvijek sam volao da sve što imam mogu sebi da priuštim, sve što želim mogu da priuštim. Tako da ja baš nisam reper za to. Ja sam jednostavno to uspevao od malih. Vi ste slobodan čovek. Ma ja sam svoj čovjek. Ja ne pristajem na kompromis. Kompromis je dobar kad živite s neprijateljima. I ništa drugo. Jako prosto. Ovo je bila jaka rečenica. Jako prosto. Hvala vam, najlepše knjigu. Samo molim vas da pozovemo ljude gde mogu da kupe knjigu. U svakoj većoj knjižari. U svakoj većoj knjižari. Ili preko interneta, sasvim sve. Pa to, da. Pretežno je sad i to je mnogo jednostavnije. Kliknemo i dođe nam na adresu. Kako kome, ja sam tu starinski čovjek. Jel da? Kako kome? Dobro, nama ove novije malo generacije, ovako klik i to je to. Hram belih konja... Izvinite, ja sam vrlo mlad. Meni je trebalo mnogo vremena da postanem mlad. Koliko? A u mnogo vremena, celu karijeru mi je trebalo da postanem mlad. Ali ja imam jedan veliki hendikep kad se već tako krenulo. Kad i Picasso ima oko 75 godina, ja mislim. Ovo sam sad skoro negde rekao, ali baš bi volao da ponovim. On sam onda zabavljao sa Brigitte Bardot koja je bila na vrhuncu karijere. Sad imam veliki hendikep. Ja prvo sam daleko od 75. godine. Dobro. A drugo nešto, nemam Brigitte Bardot na vrhuncu karijere oko sebe, ali smislit ću nešto već. Vidjet ćemo. Smislit ću nešto. Bićete još dugo mladi, tako da ne plašim se ja. Da, najpametnija stvar. Hvala vam najlepše. Hvala vam zaista. Uživala sam. Idemo dalje sa našom emisijom.